Lutka sa vašara. Veselo je bučno na vašaru. Tu je vrteška, tu autodrom s automobilčićima, tu baloni, lizalice, sladoled, tu je i strelište sa vazdušnim puškama, a glavna nagrada je crnokosa lutka u crveno-belom. Ko pogodi najmanju metu, dobija lutku, viče vlasnik strelišta. Za dinar 3 metka, navali narode. Deca su pokušavala, ali najmanju metu niko nije uspeo da pogodi. Bila je tu i mala Rada, kojoj se crveno-bela lutka mnogo svidela. Ali šta vredi kad ona ne ume da puca? Prišao je njen drugar Lune. Dopada ti se lutka? Upitao je. Aha, odgovorila je tužno Rada. Lune uzeo pušku, nanišanio i promašio. Radine nade su se raspršile. Lune je ponovo pucao i opet ništa. Onda je pažljivo nanišanio i poslednji put zadržao dah dok je pritiskao oroz. I pogodio! Bravo, bravo, Lune! Povikali su svi, a vlasnik strelišta je kisela lica dao lutku Lunetu. Izvoli, Rado, rekao je Lune i pružio lutku svojoj drugarici.